Prvi sneg i temperature niži za 10 stepeni očekuju nas već početkom sledeće nedelje, kažu meteorolozi. Putari su spremni za zimsku sezonu, ali ulice nisu. Kako je rečeno na prvoj sednici štaba zimske službe, veliki broj rupa na ulicama i u normalnim uslovima otežava kretanje vozila, a sa snegom će to biti veći problem. Zahtevao sam da štab Direkcije za izgradnju grada dostavi pismeno da je do kraja oktobra postavila svu signalizaciju vertikalnu, adekvatno za zimske uslove vožnje i da nam dostavi izveštaj da su obavili posao na redovnom letnjem održavanju ulica i lokalnih puteva. A šta to znači? Pod brojem 1, kad vi nemate para za nešto kapitalnije, da iskrpite ulice, da iskrpite lokalne puteve. Ako nema para da se očiste jarkovi, da se iseče šiblje kao što je gore prema Malči, ali bar ima para da nema udarnih rupa. I predstojeće zime ulice u Nišu će biti čišćene po prioritetima. Kako kaže šef štaba zimske službe Svetislav Manić, prvi prioritet su saobraćajnica prema Niškoj banji, bulevar 12. februar i Nikola Tesla i bulevar kod Kape doma. Onda do hitne pomoći, do doma zdravlja, do policije i tako dalje. Onda u istoj kategoriji jeste put prema Toponici, da nam je bolnica i Knesela. Tu ne sme da stane saobraćaj nedovoljno, kao što je centar grada, tako mora i tamo. Znači, kad se to bude očistilo, onda se ide na drugi stepen. Kako je rečeno na sednici štaba, vozila za uklanjanje snega javnokomunalnog preduzeća Medijana i JB Putogradnje u boljem su stanju nego prethodne godine. Ima dovoljne količine soli i agregata. I Direkcija za javni prevoz spremno dočekuje sneg. Kažu da su svi autobusi opremljeni zimskom opremom, kao i novim sistemom za praćenje i navigaciju. I lekari Zavoda za hitnu medicinsku pomoć kažu da će njihove ekipe stizati svugde gde je potrebno.